da si u jednom trenutku baš ono radio i da ti je baš bilo potrebno da iskuliraš malo. Se dešavalo da se možda malo razočarao ili ti se smučilo? Ne, daleko od toga. Nisam se razočarao uopšte, niti mi se smučilo, nego kao previše sam radio. I mislim, znaš ono... Ali ti si smučilo. Pa, znaš ono, ne, možda mi se smuči muzika, nema šanse, baš ono... Ali naporno možda... rad, svako veče, nastupi, na to sam... Pa, to da, mislim, opet voliš to kao i, znaš, nije ti kao, sad kao smučilo, znaš, taj, kad uhvatiš jednom, kad krene, onda voziš, kad malo ispadneš koloseka, treba pauza. Tako da, mislim, eto, da sam napravio pauzu u odličnom trenutku, tako da, sad jedva čekam da izbacim, kažem ti, ove nove pesme, znači, stvarno, haos.